Idemo, deco! Mustafa Mekić i Boban Lazić. Mustafa iz Gradarca dolazi, ima 20 godina, još malo, to je snimaće 21 kad se ovo emituje. E, Marija Šerifović, moj mentor, od ludila do ludila, je li tako? Nikola Rokvić, kaže, jeste majka, tu i sestra, dobrodošli. Hvala. Sve imate slike. Kako da ne mislim na tebe, tu si u srcu, al nema te. Na svakom licu, ko da vidim oči tvoje, i ljubav traži tvoje. Lepo. Još uvek sve si moje. Pozitivan momak, jel? Bravo! Na radost onako, a? Jeste. Dobro, uskoro 21 godina. Voli pevanje od malih nogu. A još si tu, kad oči zatvorim, da mi je da, te više ne volim, al nisam ja te sreće. Dobar je, dobar je. Preboli. Bravo! Hvala, prebacamo se iz Gradarca do Beograda, Boban Lazić. Život je žena bez morala, jedna balada Džera Madanovskog. Boban u timu Đorđe Davida, ovde su naši drugari, to je naša Milica takmičarka i drugar. Još jedan tmuran prođe dan, milion suza, a ja jedan. Dok grlim tamo, pitam se, malo visok, o, zar je život toga vreda? Život je ženo bez morala, kako te samo nije stih. Desna mi duša, pa mi dođe da glavom udarim o zid. Još jednom zaspao sam sam, umorni ratnik, ljubavi žedan. Dok grlim tamo, pitam se, zar je život toga vreda? Život je ženo bez morala, kako te samo nije stid. Tesna mi duša, pa mi dođe da glavom udarim o zid. Tesna mi duša, pa mi dođe da glavom udarim o zid. Hvala Bobane, podsjetio nas je na jednu baladu iz 90. godina Džera Madanovskog, a sada ponovo Mustafa Mekić. Grupa Medeni mesec, koja si vere nevero moja, pripremio to Mustafa sa Marijom. Osmeh mu je tu prisutan.
Majka takođe ovde pozitivna. Nemoj reći da, da lažu dušmani kada kažu mi da si opet bila s njim. Tvoje istine, laž bi se stidjela, moja oka dva sa njim su te videla. Tvoje istine, laž bi se stidjela, moja oka dva sa njim su te videla. Grešice idu. Bravo, Mustafa! Ej, Snežana Đurišić je reagovala, dala prvi glas podrške za Mustafu Mekića. Viki je igra, ali ne glasa još uvek. Mili negde zamišljen. Ne može da pročitamo još uvek sva lica. Sudbina je zla, kom se povlačila kada si u moj život zakoračila. Tvoje istine, laž bi se stidela, moja oka dva sa njim su te videla. Tvoje istine, laž bi se stidela, moja oka dva sa njim su te videla. Koje si vere, nevero moja, i čiju ikonu držiš na zidu? Jedino tebe mogu da pitam, na koje nebo grešice idu? Grešice idu. Bravo, Mustafa! Hvala, Mustafa! Bila je to njegova druga pesma, ponovo Boba Lazić iz Beograda. Je li moguće? Sve je moguće. Sve? Sve. Da li je moguće? Toma Zdravković, a? Mislio sam da na svetu jedina si ti. Verovao u sve laži što si lagala. Odličan! Al te srce zatraži, ženo prokleta. Šta da činim, gde da lutam, ne znam ni ja sam. Još mi srce nema mira, otkad nema nje. Strušila je jedan život, odvela je sve. Da li je moguće da si me zaboravila? Da li je moguće da si drugom poljubila? Da li je moguće da si nestala? Miljković daje glasove i za Mustafu i za Bobana. Kako prolazi vreme, oni već polako donose odluke. A ovde napetost, majko moja. Ajmo. Da li je moguće da si me zaboravila? Da li je moguće da si drugo poljubila? Da li je moguće da si nestala? Iz Gradaca i upisao je svoje ime na papiru za šesti krug takmičenja. Čestitam od srca. I sa druge strane, Boba Lazić iz Beograda, momak koji je u ovom trenutku osvojio 4 glasa koja ga odvode u baraž. I videli smo Davide kako je igrao uz Da li je moguće i to je bilo lepo videti. Sad vidjet ćemo šta nas dalje očekuje. Dobro. Mili, izvoli. Pa ja ću kratko... Mustafa, ja nisam bio oduševljen interpretacijom. Nekako
bilo je tu ono dobrih, loših delova sve, ali ti delovi koji su bili u refrenu, koji su bili moćni i jaki ose, tu si ti pokazao kako to sve treba da izgleda. Mislim da trebaš da svaku svoju sljedeću interpretaciju, tu gornju, donju lagu, snagu, piano, fortissimo, samo da posložiš kako treba i ti si na pravom putu, tako da s jedne strane mislim da je i dobro da ideš direktno, imaš vremena sa Marijom da se spremiš i to je to. Hvala. A što se tiče Bobana, Bobane... Dobro veče. Dobro veče. Gledaj, prvo moram da pohvalim obojica, kakav je ovo styling, vi izgledate fantastično, verujem. Kako je? Ono, pogledajte, kao sa modne piste obojica, stvarno ste bili odlični, ali gledaj, Bobane, vi ste sa tvojim mentorom, ti si odabrao užasno težak program. Radi toga što te pesme čak i nisu pevački, intervalski, teške i ose. Ali Tomas Drakojić i Jay, to su dva vokala sa najviše bola, ja mislim, u istoriji naše muzike. Zato je to nenormalno težak program bio i ja sam ipak dao onda prednost Mustafi. Radi toga što toga je jako teško ono se prihvatiti. Lepo si ti to izveo. Ja bih volio da te čujem u nekim drugim pesmama. Jer ovo je malo bilo... Falilo mi je tog bola. Falilo mi te bohemske iskrenosti dole. Bosanac, da čujem tebe i ti nisi dao glas dvojci. Pa, mislim da je Mili dosta toga rekao. Prvi kandidat je bio odličan. Bio siguran. Mislim da se oseti jedan napredak u tvom pevanju. Što... je pohvalno i bio si sve zajedno, našto u prvoj pjesmi si bio fantastičan. Hvala vam puno. Drugi kandidat, prva pjesma te je koštala, druga i Pomozi Bože, nije bilo tako rđavo, ali prva je bila, ali kompletna. Kompletna je bila falš. Ton do tona, ton do tona, ton na ton, sve. A Jelena, izvoli. Stalo vi kog desa. Dobro, dobro, Jelena, molim te, nemoj Mili samo da upadaš. Inače, nećemo završiti emisiju do dva ujutru. Momci, ja sam obojici dala glas. Kandidat broj 1 je neosporno bio moćan večeras sa akcentom na drugoj pesmi gde se oslobodio i pokida. Zašto bih ja blagu prednost dala kandidatu broj 2 sa sve kapu, koji je falširao kompletno prvu pesmu. Potpuno ne. Jel ti dobro, Bosanac? Pošto je dala glas, Bog te ne ubio. Evo sad ću da objasnim. Zato što... Dobro mi je odijelo, majke, super ti je odijelo. Pored talenta, mačevanje i personalitijem, da li je zbog razlike u godinama, jer Mustafa ima samo 20 godina, a Boban već 30, ali Boban zrači ozbiljnim personalitijem. On ima stav, on je prepoznatljiv po svojoj energiji, izgledu, boji glasa i tako dalje. Ja ću uvek glasati za nekog ko, pored talenta pevačkog i tako dalje, dobre tehnike pevanja, ima i ono nešto plus, a to je personality. Hvala vam. Na ovim divnim komentarima. Nema načinu, to je surova istina, jer se samo prepoznaju ljudi koji imaju, kad kažem personality, mislim na specifičnu ličnost koja odvaja, na primer, Bobane, tebe, u moru, sad objašnjavam i, na primer, i gledaocima koji možda ne vole te engleske. Ćuti tamo i gledaj. Krati je žole malo. Bitna je ličnost. Mislim da će Mustafa tek sa godinama dobiti to, taj neki X faktor, a smatram da Boban već ima X faktor. Dobro. Samo da vas pitam, da li neko ima nešto specifično kaže za ovaj par? Ajde, Joe, dajde da čujemo. Ali kratko, molim vas, nemojte sad da razlačimo. To da ti nisi gluv potvrđuje sledeće. Ti si od početka do kraja pesme, u prvoj pesmi, 0.35 bio iznad matrice i nisi nigde padao. Ti si u falšu konstantno bio u pravilnim intervalima, to je... I to je umetnost. Znači, antislogistika. Ne, nego ti kad uvatiš lajnu, voziš. U drugoj pesmi ja sam prezadovoljan kako si je uradio. Hvala ti, imamo dobru drugu pesmu, Borise. Kandidat broj 1,
neverovatan napredak i svaka čast. Dobro, Maro. Hvala puno. Mustafa, sve što smo se dogovorili, sve si odradio, hvala ti na tome, idemo dalje. Hvala vama. To je to. Pa sjajno, nema šta, odličan početak. Bravo za ovaj start, bravo za ovo srce da izađete i da otvorite ovo veče. Verujem da će sada biti mnogo lakše i ostalim kandidatima. Prema tome, izvolite, imate svoja 3-4 minuta i predstavite se još jednom.